Meni se čini da je jako važno da sad ova neka, ovo što sam rekla, neka učenja koje su se dogodila na drugim tržištima u prethodnih, ajde kažemo, 5 ili 10 godina i ove neke nove tendencije koje vidimo sa razvijenih tržišta, da već sada razmišljamo o tome i da ih primenimo u nekom periodu od nekoliko godina već na dobar i pametan način kod nas. Zašto znači, kažem, ako sad krenemo, stoji nam put od nekoliko godina da dođemo do konkretnog. Tako je, ono što to sada možda nekome može da zvuči, ok, zašto ako smo već zakasnili, zašto to sutra ne primenimo? Zato što ako pokušamo nešto da primenimo preko noći, rizikujemo da ceo sistem zapravo ne proradi.